Gospodine Coliću, evo posebno poslednjih dana pretpostavljamo da je to razlog početak grejne sezone, ne mislim na gradsku toplanu uopšte, mislim na početak celokupne grejne sezone i u individualnim domaćinstvima. Pa javljaju se veliki broj naših sugrađana, čita podatke sa sajta Agencije za zaštitu životne sredine, zaista mi možda mislimo da smo tu negde u podnožju Stare planine, da smo iznad zelene oaze, ali naš vazduh nije baš takav kakav mi mislimo da jeste i kakav bi voleli da jeste. Zavod očitava, daje podatke, mi smo ti koji pokušavamo ili ne pokušavamo da to dovedemo u neku normalnu meru, ali da li mislite da postoji neko možda sistemsko rešenje ili sistemsko reagovanje da se to malo ublaži? Evo ja ću sada da, dok razgovaramo, da pokušam da, evo, ušao sam u ovom trenutku, znači, ako možete da uveličate, ovde piše da je vazduh prihvatljiv. Prihvatljiv I jeste. moramo da kažemo jednu stvar, da je, znači, Agencija za zaštitu životne sredine i njen sajt jedini relevantan, zato što ima stanicu ovde, ali da ne bude da ja sad nešto prikazujem, naravno da će večeras oko 8, 9, 10 sati, kada sve porodice budu u svojim kućama, to zagađenje verovatno biti na višem nivou, zato što su to trenuci kada se više greje, znači u popodnevnim časovima, i naravno da niže temperature uzrokuju potrebu ljudi da greju. Kada analizira neko ko je opet relevantan, on će da dođe do zaključka da nije toliko industrija, da nije naša energana, da nisu ni automobili, već da su isključivo individualna ložišta zaslužna zato što imamo takvu sliku, ne samo mi u Pirotu, nego cela Srbija i cela okolina ima jednostavno tu tužnu sliku u toku zime. E sada, kada govorimo o zaštiti životne sredine, odnosno o zaštiti kvaliteta vazduha, ja zaista moram da pomenem prvo napore koje smo učinili, kasnije ideje koje imamo. Znači, svi znaju da smo mi sve kotlarnice na mazut lokalne ugasili. Zamislite da one su i dalje sad u režimu rada i da merimo kvalitet vazduha, verovatno bi bio zagađen tokom celog dana. Pre toga niko o tome nije brinuo, niti je kvalitet vazduha bio meren na bilo kakav način. Grad Pirot je isključivo zaslužan za tu stanicu, grad Pirot je platio, delom je i Tigar Tires platio, jer su i oni zainteresovani koliko je vazduh u Pirotu zagađen. Dakle, na inicijativu grada, grad i delom Tigar Tires je kupio tu stanicu kako bi znali kakav vazduh imamo i eventualno kakve mere da preduzimamo povodom toga. Sada kada je imamo, svi čitaju i kažu vazduh je bio zagađen. Možete misliti kakav je bio kada su kotlarnice lokalne radile. Znači, imamo energanu, ne koristimo više mazut, koristimo komprimovani gas. Ideja je, kada govorimo o toplani, pre svega da imamo dalekovod gasni, koji će pre svega u našoj energani da se da je koristimo, a kasnije da ukine i Tigar upotrebu uglja i da i on bude na gas, na šta oni insistiraju, jer su takođe zainteresovani za zdrav vazduh u gradu. Kada govorimo o toplani, ono što predviđamo takođe jeste analiza javno-privatnog partnerstva da vidimo da li možemo da se grejemo delom na biomasu. Želimo da koristimo biomasu kao energent koji takođe je pokazan, evo i kod nas na pokaznoj vežbi u nekoliko škola, dakle ustanova obrazovanja, da imamo kvalitetnije grejanje za manji novac gde više čuvamo životnu sredinu. Dakle, to je druga stvar i ukoliko analiza pokaže da na biomasu možemo da se grejamo recimo do minus 5, 6, 10, a kasnije kada su niže temperature da koristimo gas, ja ne vidim razlog zašto ne bismo ušli u takvo javno-privatno partnerstvo gde bismo opet za manji novac imali kvalitetniju uslugu, a da to bude u čistijem režimu rada, da ako kažem i da čistimo, da štitimo vazduh. Imamo subvencije za
energetsku efikasnost, gde smo, evo, upravo se konkurs završio, čekamo rezultate. Dakle, imamo zamenu kotlova u privatnim domaćinstvima, gde hoćemo da zamenimo kotlove koji su na ugalj, da subvencionišemo kod ljudi zamenu kotlova koji su na ugalj ili na drva, da se pređe na pelet. Takođe, imamo subvenciju za solarne kolektore, gde hoćemo pre svega toplu vodu da privatna domaćinstva greju putem solarnih kolektora i naravno imali smo konkurs za subvenciju kod građana, kod fizičkih lica za zamenu stolarije, gde je energetska efikasnost podrazumeva manju potrošnju energije, a manja potrošnja energije podrazumeva manje oslobađanje štetnih gasova. I na kraju, kada govorimo o energetskoj efikasnosti, mi smo do 80% već subvencionisali nekoliko zgrada i za izolaciju i to je po meni dobro odrađeno. Dakle, mere koje država je sprovela ove godine po prvi put smo mi i tekako dobro dočekali sa naših 5 miliona planiranih u budžetu, dodali smo 5 miliona onih koji daje ministarstvo i to je sprovedeno, to će se sada i realizovati. Kada govorimo o zaštiti životne sredine, a pre svega vazduha, planiramo da po zakonu o komunalnoj delatnosti iz 2012. godine aktiviramo obavezu čišćenja dimnjaka jednom ili dva puta godišnje. Smatramo da sagorevanje u takvim dimnjacima i odžacima može da pravi problem za zagađenje vazduha i mislimo da to treba da počnemo da primenjujemo, da ukoliko se već koristi to čvrsto gorivo, da to mora da se radi po postupku kakav nalažu nekakvi standardi za zaštitu životne sredine, a ti standardi su i u pozitivno pravnom propisu, odnosno zakonu o komunalnoj delatnosti, predviđeni da se kontroliš od strane lokalne samouprave. Kada govorimo o dimnjacima, postoji neka ideja, treba da vidimo da li je ona na mestu i da li može da pomogne, a to je nadogradnja dimnjaka, kako bi, jel tako, dim koji sagoreva bi išao više i da se ne koncentriše, da ne pada u urbanim sredinama, da i na taj način pokušamo da nekako zaštitimo naš vazduh. Ali ono što je najvažnije jeste da mi dobijemo gasovod do Pirota i da kasnije napravimo jednu kampanju gde ćemo da subvencionišemo privatna domaćinstva da budu na gradsku toplanu. To će biti siguran način da zaštitimo vazduh od individualnih ložišta, dakle da to takođe grad, kao što je sve ovo do sada grad subvencionisao, da subvencioniše i ove priključke i da jednostavno koristimo gas kao energent, da sve više i više izbacujemo iz privatnih domaćinstava čvrsto gorivo. Šta smo još uradili? Svi objekti javne namene koji gravitiraju oko grada, a tipičan primer za to je sada Pedagoška akademija, koja je koristila ugalj u strogom centru grada, priključili smo je na gradsku toplanu i ona sada će da koristi gas. Dakle, sve, mislim da sam nabrojao 7 plus, naravno, 8 mera jeste nabavka stanice za automatsko merenje kvaliteta vazduha, da ništa ne krijemo od građana, već da im kažemo, građani, ovakva je situacija, za to smo odgovorni svi. Kada kažem svi, mislim na sve nas kao fizička lica koja nabavljamo energente, čvrsto gorivo i kao takve ih trošimo. Da vam ne pričam da ljudi koji koriste drva, kod nas ima neko uvreženo mišljenje da sirovo drvo duže gori, što apsolutno nije istina, a sirovo drvo pravi veće zagađenje pri sagorevanju. Imamo još domaćinstva koje koriste ugalj, nažalost. I kada sve to pogledate i dodate opštu situaciju u potrošačkom društvu gde se energija stalno koristi, oslobađa iz jednog oblika u drugi, zagađenje jeste neminovno, ali tu stanicu smo mi nabavili kako bi znali šta da radimo dalje. Ovo su ideje koje sam rekao, koje mislimo da implementiramo u budućnosti. Ukoliko neko ima bolju ideju, naša vrata su otvorena da čujemo svaki predlog, mislimo da moramo putem edukativnih kampanja mnogo da poradimo, pre svega kod nas, običnih ljudi, da probudimo svest o zdravoj životnoj sredini baš na ovakav način na koji sam sada rekao. Uglavnom je tu, znači, sve do nas, ali ponovo moramo da kažemo da i mi ponekad
možemo i pešice na posao, ne znam, ja biciklom i da ne palimo auto za neke kratke relacije, što je potpuno normalno i u zapadnoj Evropi, ne znam, nija svuda. Svakako, pa eto, vidite koje su strategije zaštite životne sredine, pre svega vazduha u zapadnim zemljama. Neki do 2030. neki 40. zabranjuju dizel motore u upotrebi, neki ih dozvoljavaju u centru grada u parnim ili neparnim danima, uopšte automobile. Postoje razne mere koje su još uvek, moram da kažem, eksperimentalnog karaktera. Znate, kada vi merite kvalitet grada u nekoj drugoj prestonici ili nekom drugom gradu, u okolini vi ćete dobiti iste rezultate. Energija je u današnjem vremenu i današnjem životu preko potrebna. Stalno je koristimo od mobilnih telefona, televizora, interneta, kompjutera, prevoza i svega ostalog. Sad je samo pitanje kako tu energiju na održiv način proizvesti i kako to planirati u vremenskom okviru koji je pred nama. Ja zaista mislim da propise koje uvodi država, koje su vezane za emisijenu klasu sagorevanja motora, odnosno emisijenu klasu motora, to podržavam. Vi i dan danas možete da vidite neke automobile koji zaista... ovako možete neposredno da opazite pogledom šta spušte. PM čestice. PM čestice. Iako su one nevidljive, mi možemo da ih vidimo i zaista mislim da trebamo i kampanju za zdrav život da vodimo. To je da hodemo, da vozimo bicikle i da što manje koristimo automobile. To je odlična ideja, ne, recimo, potekla od vas, ali, kažem, ako postoji još neka praktična rješenja koje neko može da, mi smo otvoreni za kritiku ovoga što sam rekao, ali sa druge strane, pored kritike, volio bih da čujem i predloge.